Sve na svoje dođe, a ti meni neće. Eto zima prođe, evo vino grođe, a ti dokle neće. Sve na svoje dođe. Trebamo molim. Čekaj, daj prvo cveta. Čuti ti kakav cveta, bre, sad sam ja na redu. Skaču u bazen. Dve, pa hoćete 20 sa vas. Dve. Neću da pevam. Pa mi još jednu. 30. 30 im daj. Ajde, daj se uzo. Ajde. Dve. Ja tako dobre planove imam, kad izađemo da. Ja i sve, ja mu doženim ovo.